MR iz okoline Despotovca uhapšen zbog sumnje da je obljubio devojku 29 sa smetnjama u razvoju na lokalnom putu. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Ukoliko vam se sviđa sadržaj, podržite rad kanala tako što ćete ga lajkovati i zapratiti. Taksista MR 61 iz sela u okolini Despotovca uhapšen je zbog sumnje da je silovao devojku sa smetnjama u razvoju 29, koja je navodno pre toga bila gošća na njegovoj slavi. Kako nezvanično saznajemo, jezivo zlostavljanje dogodilo se na seoskom putu kada je MR povezao devojku i njenog rođaka. MR je devojku koja je navodno pre toga bila sa svojim ocem kod njega na slavi, kao i još jednog njenog rođaka, povezao. Rođak je izašao u gradu, a devojka je nastavila vožnju, navodno ka nekoj lokaciji na periferiji grada, ali tu nije stigla, priča izvor. Umesto na adresu, odvezao je devojku na jedan od sporednih puteva, sišao s kolovoza i na skrivenom mestu parkirao automobil. Navodno je tu počeo da viče na nju, pretio joj je i rekao da će je ubiti ukoliko ne spava sa njim. Devojka je, kako izvor kaže, počela da viče i moli za pomoć, ali je niko nije čuo. Skinuo joj je odeću i silovao je. Nesrećna devojka je plakala i jecala, a taksista ju je tad izbacio iz kola i pobegao, kaže izvor. Posle zločina, devojka je otišla u policiju i prijavila MR. Dala je izjavu u prisustvu radnika Centra za socijalni rad. Biće poslata na zdravstvene preglede kako bi se sve utvrdilo i da li ima prisustvo DNK tragova osumnjičenog. Vozilo MR poslato je na veštačenje radi utvrđivanja bioloških tragova na mestu silovanja, kaže sagovornik i dodaje. Taksista je nakon prijave uhapšen i njemu je određeno zadržavanje do 48 sati, a sumnjiči se za obljubu nad nemoćnim licem. Ovu informaciju je potvrdio i Nenad Necić, zamenik višeg javnog tužioca u Jagodini. Po isteku policijskog zadržavanja, MR će biti ispitan u tužilaštvu, izjavio je Necić. Žitelji sela u okolini Despotovca, odakle je rodom MR, nemaju lepe reči za njega. On je već robijao zbog silovanja. Možete da zamislite kakav čovek može da bude kad je u stanju da siluje dve stare babe. Jednu babu je presreo dok je nesrećnica išla peške iz sela u selo, a drugu je isto sačekao u selu, skinuo je golu i silovao. Kaže komšija uhapšenog i dodaje da je i nesrećna devojka rodom iz istog sela. Katastrofa, bolestan čovek. Da tragedija bude veća, MR i otac te devojke se druže. Imaju i zajedničke slike, a i kad se dogodilo silovanje, bili su kod uhapšenog svi na slavi. Prema rečima komšija, MR se nakon robije zbog silovanja vratio u selo pre 7 godina. Pre zatvora bio je prevoznik i imao je kamion, a kad se vratio počeo je da taksira, kaže meštanin. Nismo iznenađeni ovime, njega se svi plaše. Voli da popije, a tada postaje još nezgodniji. Ranije se trudio da bude trezan, a otkako je izašao iz zatvora, često je pijan. Kako tvrde komšije osumnjičenog MR, on sa porodicom živi u selu. On ima dva sina, majku, oca, suprugu i troje unučadi. U dvorištu imaju dve kuće, sin živi u jednoj, a on u drugoj. Imućna su porodica, pričaju komšije osumnjičenog. Na svojoj Facebook stranici MR redovno kači fotografije sebe i svog taksi vozila, a ima i veoma neobičnu reklamu, najsigurniji i najkvalitetniji povoljan taksi, napisao osumnjičeni MR. On inače uz slike sebe i svog vozila redovno ostavlja poruku pozovite me. Na društvenim mrežama MR ima više od 1000 prijatelja, a stranice koje mu se dopadaju uglavnom su najbolje devojke i najlepše devojke. Osumnjičeni redovno lajkuje upravo fotografije obnaženih, lepih i mladih devojaka, kaže izvor.